Moj predlog je da vidimo sa Ministarstvom privrede kako dodatno da pomognemo mikro, malim i srednjim preduzećima, privrednicima ovde iz Vladičinog Hana, kako da pomognemo dodatno preduzetnicima. Znam da odvajamo više sredstava nego ikada za direktnu finansijsku podršku preduzetnicima i mikro, malim i srednjim preduzećima, takođe finansijsku podršku za kupovinu opreme i očekujem da to da svoje rezultate u mesecima i godinama pred nama. Važno je da uložimo u industrijsku zonu, važno je da potpuno komunalno opremimo industrijsku zonu i to je ono na čemu smo radili i da taj posao završimo. I kao što je predsednik opštine skrenuo pažnju, kada imate takav rast i razvoj, to moraju da prate dodatni problemi i izazovi u infrastrukturi, tako da su za mene dva ključna projekta u ovom trenutku svakako projekat vodosnabdevanja, zamene vodovodne mreže, proširivanja vodovodne mreže. To ćemo raditi preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. To je dosta ambiciozan projekat za Vladičin Han od 236 miliona dinara, tako da to je nekako prvi prioritet za mene. Druga stvar je projekat postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. To je u okviru šire zelene agende u Republici Srbiji, tako da smo imali razgovore oko toga, ali ako me pitate, to su najvažniji projekti u ovom trenutku. Znam da predsednik opštine ima i dodatne planove, da ima velike ambicije. Ja čestitam na toj energiji, svaka vam čast, da niste takvi, ne bi imali ni ovakav uspeh i obećavam da će Vlada Republike Srbije biti tu da vas isprati u tome i da nastavimo da se razvijamo.